Carmena Krab. A ja sam Miga. Mi smo Kara. Perlice. Znači da najviše od svih bombona volimo baš karamel. Danas ćemo vam pokazati kako smo dobile lutkicu na dar. Onda ćemo se pretvoriti u krotitelje divljih zvijeri u cirkusu. A na kraju vas pozivamo da svi skupa odemo na more.